promovisao je predsjednik prošle nedelje veliki projekat LEED. Tim projektom svaka opština će dobiti izuzetno visoka sredstva za obnovu. Između ostalih tačaka, ta sredstva mogu biti upotrebljena i za klimatske promene. U delu koji je prihvatljiv Svetskoj banci i Francuskoj agenciji, treba videti i iskoristiti pre svega prioritetno u delu koja su šteta gde je načinjena ili poplavom ili usled ove katastrofe. Onaj deo koji se tiče useva, voćnjaka i plastenika, gde su neke čak i farme radale, taj deo ćemo videti kako ćemo finansirati. Ja sam dobila sredstva, odnosno dobila pozitivan odgovor iz FAO-a, koji je spreman da podrži sa 300.000 eura. To je sam početak granta i ja očekujem da će i druge finansijske institucije i sama Evropska unija odreagovati, jer ovo zaista što se dogodilo je potpuno neverovatno i nije se nikada dogodilo u Srbiji i definitivno je uzrok klimatskih promena koje nam se dešavaju globalno.